Trenutno, dakle, ovih dana kreće ili je krenula realizacija investicija iz takozvane druge faze i drugog talasa, kako ja to često zovem, a reč o sledećim ulicama i uopšte pravcima i trotoarima. Dakle, radit će se najpre Jastrebačka ulica u naselju Đeram. U toj ulici trenutno vodovod menja svoju mrežu. Radovi su pri kraju. Očekuje se po njihovim najavama da budu gotovi krajem ovog meseca i nakon toga, dakle, odmah praktično se izvođač uvodi u posao i kreće, dakle, asfaltiranje. Za taj putni pravac, odnosno za tu ulicu, izabrani izvođač PZP Trace iz Niša, vrednost ugovornih radova je oko 5,5 miliona dinara bez PDV-a. Dalje radit će se trisok kako u selu Gnjilan. Ti radovi su praktično pred svojim početkom. Mi kao preduzeće koje vrši nadzor vršimo i prijavu radova. Prijava radova je završena. Ja zaista očekujem da već možda u ponedeljak, ukoliko naravno vreme bude, vremenski uslovi budu dobri, da se izvođač uvede u posao. Tamo je firma Drumovi AD-a, vrednost tih poslova je negde oko 3,3 miliona dinara bez PDV-a. Pored toga, radi se, kao sam rekao, druga faza izgradnje kraka u ulici Vojvode Mišića, dakle, ta druga faza će predviđa asfaltirske radove, dakle, da u potpunosti taj krak bude završen. Tamo će radovi krenuti onog momenta kada zvanično budu završeni radovi iz prve faze. U toj ulici izabrani izvođači je takođe firma PZP Trace iz Niša, vrednost je 6,6 miliona dinara bez PDV-a, dakle, za drugu fazu radova. Svude, dakle, u ovoj drugoj fazi, prilike ugovorni rokovi su od 30 do 60 dana, tako da očekujemo da radovi praktično budu negde do kraja septembra iste druge, dakle, grupa investicija završena. Pored toga, radit će se Partizanska ulica, druga faza uređenja te ulice, prošle godine je bila prva faza, tamo je izabrani izvođač firma Drumovi AD, vrednost posle 1,6 miliona dinara. Ulica Nosnac, Alavarske spomenice, tamo su radovi krenuli zvanično u sredu. Firma Drumovi AD je takođe izvođač posla, vrednost je 4,6 miliona. Sanirat će se pešačka pasarela kod tunela Sarlah. Firma Zlatko Jovanović je dobila taj posao, vrednost je 1,1 milion dinara bez PDV-a. I u toj grupi investicija takođe ulica Takovska, druga faza uređenja koja predviđa sanaciju leve strane trotoara, odnosno, dakle, ugradnju behatom ploča sa te strane i rekonstrukciju kolovoza, dakle, od Guševice do Ustaničke ulice. Tamo je firma Trace dobila posao na nabavci i vrednost ovih radova je 6,5 miliona dinara bez PDV-a. Dakle, to je, da kažemo, ta druga faza, druga grupa investicija. Kao što sam rekao, očekujem, dakle, da ovi radovi traju otprilike po ugovorenim rokovima do kraja septembra i da time praktično stavimo tačku na tu drugu fazu.